setovi za šminkanje Very Bella za sve devojčice koje žele da postanu šminkerke. Kreni s nama na kurs šminkanja. U svakom setu naći ćeš ogledalo, raznobojnu šminku i podloge koje mogu da se brišu. VeriPad je tablet za šminkanje, idealan za tvoja putovanja. Ako imaš tamne oči, izaberi svetliju senku. Žuta je sjajna. Šminka za svaki dan u obliku tvog omiljenog telefona. Dermatološki testirana šminka koja se lako skida. Dexico.